Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Miloš, bolje poznati kao Porčina. Kako ste, šta ima ljudi? Ovako bre, kao što i sami znate, to je ako ste pratili moj Instagram profil, znate da sam bio na Juve kampu. Bilo je prelepo, ja sam odlučio da sklopim neki mali snimak i da vidite kako to stvari izgledalo tamo, kako smo se mi stvari družili, sva ta deca koji su tamo došla da treniraju, naravno ja koji sam ono duduk za fudbal, klinci mi izvozali, napunili me na golu, neverovatno ljudi, nešto. Inače jedno jako lepo iskustvo, znači bio sam sa toliko dece koje ono viču moje ime. Prvi put da sam ja imao susreta, kažem, sa svojim fanovima, ja ne kažem nikada fanovi, kažem uvijek moja braća glavata, znači sa mojom braćom glavatom sam imao, znači prvi put ajde neka vrsta skupa ili nečega. Pre nego što pustimo snimak koji sam ja sastavio, znači sa Juve kampa, moram da vam kažem da nisam stigao da podvesim kameru kako treba, nije to baš lepo snimljeno, ali u suštini vidi se, znači kvalitet je loš, ali vidi se opet gde sam bio i kako nam je bilo. Što se tiče majica, trebale bi da budu gotove početkom sledeće nedelje, bit ćete obavešteni, sve majice su u fullu, vidjet ćete i sami. Ok, gledajte sad ovaj dres, dobio sam Juve dres, pogledaj sad što iza piše Power, možda se ne vidi lepo, kako piše Power 9, brate, špicina od 2 metra, žigara mrtvi, razumeš? Ajde da mi pogledamo taj snimak i malo prokomentarišemo sve to. Idemo! Vreme da vidimo kako izgleda ovaj Juve kampu. Idemo! Evo ovdje smo snimili stadion, snimali klince, loši su snimci, ali vidi se, nije ni bitno. Ovdje smo snimali klince kako trčkare, kako se zagrevaju, vidjet ćete šta se kada se dešavalo, idemo lagano sam. Gigi! Sad ovo što ćete vidjeti, najjača scena, brate, ja gore čekam mislim su bile neke slačionice, nešto nije ni bitno. Čekam gore, brate, a klinci dole pevaju, brate, moju pesmu Juve kamp i moja devojka i drugarik snimaju dole i to izgledalo ovako. Mislim, nisu nešto puno pevali i naučit će reči, posle mog dolaska će svi naučiti reči. Evo ovo način, znači okupili su se, brate, moji u krug, ja ne znam koliko je tu dece bilo, svi su vikali Power, ja gore čekam da krene pesma, da ja kao istrčim, ne znam šta ću da im kažem, ne znam ništa, trema, brate, trema od javnog nastupa, sasekle mi se noge, izgubio se sav, brate, znači mnogo sam se tresao, bukvalno, ne znam zašto, otkud znam, baš mi je onako bila neka trema, me je puklo neverovatno, i onda sam čuo ovo. Ja ne verujem koliko dece viče Power. I mi aj kao napravimo foru da moj drugar prvi istrči i oni da vide kao fazon istrča lik, ono kao evo ga Power, istrčava lik, klinci budu u fazonu, pa ovo nije, vrate, Power, druže, ko je ovo, nije to ta galavuđa seljačka, razumeš? Ti i drugar tu istrči kad je čuo, ali nije, njemu je bilo glupo, nije hteo, razumeš, da istrči do samog kraja, onda sam ja istrčao za njim i njemu da ne napravimo ovu neprijetnu situaciju, tako da sam, sad ćete vidjeti stvar. Kreće pesma i tu sad treba da, evo ga Power. Hoćeš da budeš kao Kuralini, hoćeš da budeš kao Matuidi, hoćeš da budeš čistog obraza, budi skroman pobednika veliki kod poraza, hoćeš da budeš legendar kao... Ovdje sam išao, naravno, javljao, svima sam se javljao, nisam znao bukvalno šta da uradim, ajde rekao da idem u krug da se javim svima, da ispoštem sve klince koji su tu, koji sede, koji su me čekali. Ali način mi scena, brate, gledaj, batko, imam 2 metra, kad se sagnem, iskrivije se jadan, idem kao nešto ko... Quasimodo part 2, gledaj. Gigi, Juve kamp te zove, a ti mu ponosno prijeđi. Quasimodo, part 2. Ali se bi dao da ti budeš kao Mandžuka. Da, i posle, inače, žao mi je što nisam mogu da ubacim, da kažemo, sve klince u snimak, svi oni su mi šutali penale, ali nisam mogao, sve jednostavno, jako loš snimak, kao što ćete vidjeti, nisam mogao da ih ubacim sve, čak i nisu bili svi, imam bukvalno 10 penala snimljenih, nešto toga ćete sad vidjeti, znači oni su mi šutirali, da ćete vidjeti. Gde si pošao bre, nema kod Goše bre, gleda, pa, evo je Mači mi ga zavukao, brate, najstrašnije.
Paf! Idemo ga sad. Znači, šutali su mi klinci, ali nema, evo ja mi dao glasom loš, brate, ali odbranio sam više od pola sigurno, nema kod mene puštanja. Gle, Roberta Carlos, sami ga. I na kraju mi šuta italijanski trener. I pročitam ga, ali nisam stigao da odbranim. Gle sad. Evo, ovo je sad na... Ovdje smo došli svi da se slikamo i sad evo treba bude kao slika, ali u stvari je snimlju. Ja sam rekao, ajde, okej, dobro je, bit će za snimak. I snimimo sad mi tu kao slikamo se i pevamo Juve Camp, yeah. Juve Camp, yeah. Šta imate? Okej, ovo je sad način deo, vrate, kad pitaju klinca, slušaj. Da poručite Pauru, da ubaci u klip. Da snima još pesama. Da. On je najbolji reper. Da bude još pesama. Da snima još pesama. Jumanji je bolji od njega. Jumanji je bolji od njega, vrate. Odakle ispod Jumanji, meni to nije mi uopšte jasno. Otkud on u celoj priči, ali nije ni bitno. Ovo malo mi je Jumanji bolji, vrate. Je volite Paura? Slušaj sad ovo je nešto naći, slušaj sad. Je volite Paura? Ne. Je volite Paura? Ne. Vrho, vrate, ne mogu da verujem, znači... Ne, brate, ne, ja to nisam bio, ja sam bio tamo, ne znam, pisao autograme ili nešto, kad sam ja poslije pogledao snimak, brate, kad je rekao ne, ja sam pao na dupe, brate, nije bilo dobro, čeka si kada? I uvijek, brate, ne, ono, brate, iskren čovek, ne prati me, razumeš, ne volim, ali sam pao sam sa stolice. Ok, ljudi, ukratko sam pokazao kako nam je bilo na Juve Campu. Žao mi što nismo snimili neke bolje snimke, ali ok, ja sam najbolje iskoristio, pokazao se, verujte, ljudi su me dočekali tamo jako lepo mi je bilo jedno jako lepo iskustvo. Jako mi je drago kada vidim decu da treniraju, da jednostavno, da idu ka tom sportu, da ne sede toliko za računarima, da ne gledaju TV, realitije, gluposti, znači deca samo trenirajte, verujte mi da je to mnogo zdravije, mnogo bolje za vas nego da jednostavno radite ono što sam malo pre rekao. Želim da se zahvalim ljudima sa Juve Campa i deci koje su me dočekala tako lepo, stvarno vam hvala, ljubi brat puno, voli vas sve brat vaš glavati. Moram da vas podsjetim još da majice izlaze verovatno sledeće nedelje, vidjet ćete, javit ću vam na vreme kako možete da ih naručite, da ih kupite i to je to. Porčine moje glavate, živi, stani, ovako follow na Instagramu pa onda. Porčine moje glavate, živi, zdravi bili pa se vidimo.